Hoćeš da popraviš ocenu? Otvori komentare, počinje diktat. Za 3, 2, 1. Nemanja je bio na času srpskog jezika. Pitao je nastavnika, zašto je toliko važno da pravilno pišemo i govorimo? Nastavnik mu odgovori. Kad mi se inače primiču slične priče, odmah vičem, ne mogu, nemanja, nemam vremena, ali gle, znanje ti se stiče, pitaš da li nebitno je pisanje, to je retoričko pitanje, jer kao čitanje, svitanje drugim rečima, da, bitno je, kad srpskom drsko prkosimo, doslovno boli, jer taj predmet vredno predajem u osnovnoj školi, ali bre, ne da bismo se njega olako ratosiljali, već kako bi pravila tako proslavili jezik kojim su pričali nam preci i speci, pa reci, preče, reči, pečene, dve lepše predstavete, nekrečene, nepečene, sve o to potom, dokom im potokom toko tovariš, da autoputem 500 puta stigo bi do tovariševa, stavi prst na čelo, celo srce vrelo, smelo pusti, nek izusti tačno ono što je htelo, ako tad osjetiš da peče, da ne teče rečko reka, svi mi pogrešimo, počni iz početka.